Dobar dan svima, hajde odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Crne figure i prilično jak protivnik. Tako da probat ću da igram neke frljoke, pa gde me to odvede. Vidite, ovo piše da se zove englesko otvaranje, simetrična varijanta, ali to bi trebalo se zove frljoke. Ja samo bacam ovako figure okolo, nešto što mislim da treba da igram, bez puno razmišljanja. Potrošio sam evo 12 sekundi na 9 poteza, bez da znam jedan, da tako treba da ide. Moj protivnik misli, to je sad veliko pitanje zašto misli. Možda misli da sam već nešto pogrešio pa da može da me kazni ovde. Možda pokušava nečeg da se setim, a da prilično teško da sam ja pogodio ove poteze u nekoj varijanti do sada. E5 odmah. Interesantno. A problem je u tome što na kraju ove varijante izađe, čini mi se. Znači, ja uzmem ovde, uzme tu, aha, to je računao. I ja uzmem ovde, uzme ovde. E sad, problem je... Da ja tu moram preseći, šta da radim, tako je, kako je. Znači, ovo uzmem i sad tu presečem, to je. Šta smo tražili, to smo dobili. Sad ovaj skakač preti tu, možda hoće i tu da skoči. Nije toliko rađavo. Sad dama b7, tu može i dama g2, skakač f3, šah. Ovaj šah mi za početak ne deluje loše. Jer sad možda hoće tu da dođe. Tu ako dođe, onda verovatno bih igrao ovo. Ali verovatno je bolje da igrao ovo. Kralj h1 je po meni pravi potez. Jer onda ima i dama g2. Znači, kralj h1 je pravi potez. Tu je sad glavno možda problem što je ovdje malo slabo belim poljima. Beli, inače, materijal je uravnotežen. Razmišljam, ako ovo guram, onda dam ovo lepo polje, tako da ovo ne smijem da guram. Možda g5, to je možda malo, što bi se reklo, overextended. Ovo mi se ne sviđa. Možda može tu, ali tu opet mogu tu. D5 je potez sad. I F5 je potez.
Čudna odluka. Znači kralj h1 normalan potez. Jer onda na ovo dama b7 ide dama g2 i beli je to skroz okej. Ovde sad je komplikovano. Jer ja sad ne vidim kako da brani ovo f5 trenutno. Ok, sad ovde kao ovo visi. Sad je tu mali problem što ovaj visi. Dobro, tu se snašao. Ne mogu reći da nije. Ja ću prvo tu, pa onda možda igram i f5. A možda igram i d5, ko će znati. Može, ipak je ovo, F3 nisam odmah video. Hajmo prvo F5, možda ću i G5, pa ću možda i G4. Skakač je D6, ne ide jer brani to ovaj skakač. A sad treba vremena da se ovaj skakač otera. Može možda lovac C3. Na G5, ako uzme, ja uzmem ovako, pa visi ovaj skakač. Pa čak i ako uzme ovo, ja uzmem ovog skakača. Pa kad pokupi to, pa ja pokupim drugi. Mislim da sam tu opet ok. G5 je neprijatno, zato što je praćeno sa G4. I onda ovo napadam više puta. Ako uzme ovako, uzmem ovako, onda otvaram i liniju za topa i onda je baš neprijatno. Tako da G5, verovatno je H4 ovde najbolje. Ako vidi tu pretnju, igraće verovatno H4. Tu onda možda mogu da igram i top F6, pa E5, pa top G6, pa nakon F4. Ja bih ovde odmah igrao H4. Bez imalo razmišljanja. Možda H6 tu može da ide, ali to je onda već malo nategnuto. Vreme se troši. Ovo je isto dobar potez, mada tu sad ide skakač C2. Skakač F3. Ne znam. I sad, nemam neku dobru odstupnicu, možda. E5. Možda ovo pa ovo. Aj tako ću. I onda E5. Ako na ovo uzme skakačem, tu mogu i top f6 i onda dva puta ovo napadam, onda je neprijetno.
Tako da čak i ako uzme dama tu, top tu, ne sme ovo da uzme. A ja mogu tu možda e5, možda i g5. Hajde g5, šta fali? Malo je možda sileđajski. e5 ne bih, zato što bi onda ušao tu i tu sam onda vjerojatno zakucan. Sad ovdje, ovdje, hajmo g4. Tu ne smije da uzme. Zato što je onda ovo jako neprijatno. I sad smo ispod 3 minuta, to je... Ne tako lepa situacija, ja sad idem top f6. Sa možda idejom da uzem tu, pa top h6, možda i ne. Hajde uzmemo ovako, pa sad mogu možda e5 ako uzme skakača. I onda i e4, vrlo neprijetno. I ovo je neprijetno. Može skakač h5. Može i to, dobro. A sad je jedino pitanje da li igrati top f7 pa onda e4. Hajde tu ću, kontrolišem to to. I sad imam e4. I ovim topom branim h7 tačku dodatno. Jako bitna stvar, ispod 2 minuta je moj protivnik. Ajde ovako, hoću možda i ovo da uzmem. Da, to mi je bila ideja, nije mi bila ideja drugo. Tako da, to je dobro došlo.
Ajde, uzmem pa, nek dobijem mate. Deset sekundi. Pa na šah ću da uvek da uzmem sa šahom. To mi nije ovaj... Ne mogu biti protiv toga. Tup, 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 tup. Sad je opasno. Ima tu šah, ima tu šah, ima tu šah. Recimo, ako bih ja došao tu, ovdje je mat. H5, tu može da uzme ovo. Recimo, ovdje jako nezgodan ovaj šah. Problem je u tome što ako dođem ovako nešto, top G4 mi deluje možda zastrašujuće, jer kralj H8, dobro, ovoga nema, ovoga nema, ako da tu negde šah, ono što je sreća, mogu se vratiti, tako da možda moram ovo, možda sam ovdje izgubio, ali ovo je nešto najbolje što vidim, na top G4, kralj H8. Poenta je da ne može ovdje, od ovog pešaka, može da da šah tu ili tu, u oba slučaja se vraćam topom. Ako ne da ovaj šah, možda dam šah ovdje. Mada onda može ovako da ga zakloni. Šah tu. Da li je to potes? Da mi šah tu, ja tu. Ili odmah da igram tu možda. To je možda... Sad mi nadam da se vratimo ovdje, to je blaga neprijatnost. Ja recimo mogu da igram i ovdje dama jedf3, mogu da sklonim topa. To je isto sad fora, top e7. I onda ako da tu šah, ja izađem tu. Ako da tu šah, ja dođem tu. Znači malo je neprijatno što ako ja izađem tu, ako da tu šah, ja izađem tu, može dođe tu. Ali dobro, ja uvijek kad dođem, ja sam napao damu. To je makar nešto. Znači na šah tu, ja dođem tu. Ako dama da šah, ja bežim tu. Hajde probam. Jasno mi je sad ako dođe tu, nemam više napadnutu damu. Šta da radim? Ušao sam u to. Kako sam ovo? Možda sam mogao nešto bolje, ali nisam video. Ajmo tu. Tu negdje hoće mat. I šta je ja tu?
Ništa, izgubio sam zasluženo. Hajde da vidimo. Samo da sam tu nešto mogao bolje. Tu sam baš bio pritisnut. Frljoke. Da, ovdje. On se nije ni svidjelo nešto puno. F5. G5. Smatra ovo slabljenjem. Što jeste u neku ruku. Mada sad je to pitanje koliko je čovjeku ovo lako igrati ili ne. Da, ovdje je puno bolji beli na kraju. Teško da sam ja tu nešto mogao. Ali dobro, borio sam se do kraja, ostalo je 3 sekunde. Da, ovdje je mat u 6. To je to. Ništa, toliko za ovaj video snimak.